I pozdrav iz jednosti, dobrodošli u moj novi klip. Evo mene, posle 100 godina, znači vratio sam se nazad, insane is back, znači dosta vas me tražilo se vratio nazad, ja sam se vratio, ali ne, kroz ovo ima i dosta drugih razloga, znači dosta vas su me hejtovali kako kroz ove, zašto sam presudno snimam, ne znam ja zašto, znači isto sam imao nekih problema, tako da, eto, ti problemi su se rešili posle. Sad ću kažem kada je posljednji klip izbačen, znači tačno kad sam ja prestao da snimam, znači evo sve ću to da kažem, znači imam 13.789 subova, znači posljednji klip mi je bio, to je taj IF Jovinko FIFA 15, znači 12.000 prikaza i klip je izbačen 30.7. ljudi, a sad će skoro 1. september, znači eto, krajem augusta snimam ovaj klip i od ovog klipa pa nadalje, znači od ovog klipa bit će sve redovnije, znači svaki dan će biti po neki klip, ako ne svaki dan, svaki drugi dan, ali što je najvažnije, ja sam se vratio nazad i očekujem veliku podršku i šta drugo da vam kažem, osim hvala vam što ste ostali aktivni na moje Facebook stranici, zahvaljujem se Nemanji Trajkoviću koji je održavao moju Facebook grupu, Facebook stranicu, znači hvala mu od srca i za njega, znači ostali ste aktivni, to mi se sviđa, sad ćemo vidjeti koliko ćete biti aktivni i na mojim klipovima, da probamo da imamo veću aktivnost nego što smo imali, znači ljudi, eto ja se vraćam, ovo je samo jedan kratak klip da vam kažem da se ja opet vraćam YouTube-u i da mi piše dole u komentarima šta bi se želeli da snimim za sutra, to je za sljedeći klip i šta drugo vam kažem, osim da vas, brate, volim i nedostajali ste mi i to bi bilo to, ljudi, a vi pišite dole u komentarima šta biste želeli da snimim za sljedeći klip i veliki pozdrav i volim vas insane.